Čekaj, Mile, ti ja pričao smo, ti reče da niste mesna zajednica ranije. Bilo je neka podružnica, pa je bilo mesna zajednica, pa se nešto prekinu, svakako se prekinu, ne znam. Pa sad ponovo da izaberemo vlast, što kažu vi naši. A šta, da si budete sami? Pa, da se odvojite? Pa kao selo sami da smo si. Bilo da bolje. Nešto napravimo, ako može, ako ne može. Evo ga spomenik. Evo ga. Evo ga redi. Kaži mi, sad vi glasate za svog predsjednika da. Sad. Ima su, jedan kandidat. U nedelju. Ima četiri, valjda. Četiri. Pa nema, ne pišu nigde. Pa će vidim. Vidiš za nju štampano, broj jedan. Pa dobro, ima još neki dan. A šta stoji ovo?